U sali Kulturno-obrazovnog centra u Bogatiću danas je uručeno 120 besplatnih autosedišta roditeljima koji su ispunili uslove javnog poziva raspisanog 25. septembra. Opština Bogatić je učešćem u projektu Pravilna upotreba dečijih zaštitnih sistema u vozilu, koji je realizovala Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije, odabrana među 25 lokalnih samouprava u kojima se, uz dodelu sedišta, organizuje i edukacija za roditelje. Naše učešće je, boga mi, pet puta veće nego agencijino. Naša obaveza duša bila po konkursu da nabavimo autosedišta koliko je oni 20 komada. Naša ideja bila da to bude 30, ali kada smo videli da prvi dan imamo 80 prijava, mi smo posle sprovedene nabavke rešili da nabavimo 100 sedišta, tako ćemo danas podeliti 120. I da ne obeskrabrim ni one roditelje koji su ostali ispod crte, oni će biti prvi u sledećoj godini koji će dobiti, kada budemo radili slično ovu akciju, dobiti sedišta za svoje mališane. Prema podacima Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije, u poslednjih 10 godina deca u našoj zemlji češće stradaju kao putnici u vozilu, najčešće svojih roditelja, što ukazuje na potrebu promovisanja i značaja pravilne upotrebe dečijih autosedišta. Danas pričamo o tome zašto je bitno da se koriste autosedište i možda ono što je još bitnije, na koji način pravilno da koristimo autosedište. Nažalost, u Srbiji u poslednjih par godina deca nam najčešće stradaju kao putnici u automobilima, češće nego kao pešaci i biciklisti zajedno, što je negde kontradiktorno jer kad se voze autom uglavnom su sa svojim roditeljima koji bi trebalo da najviše brinu o njihovoj bezbednosti i ispada su nam ta deca najugroženija. To je zato što ne koriste autosedište i dva su tu problema, kao što sam rekla, jedan je ljudi nisu svesni zašto su bitna i koliko su bitna autosedišta. Na nivou Srbije se autosedišta koristi negde oko 40% roditelja koristi autosedišta, što je svakako mali podatak, ali je još ozbiljniji problem da od tog broja roditelja koji koriste autosedišta preko 90% pravi neke greške u korišćenju. A kada dođe do sudara, ako išta može da spase vaše dete i poštedi ga nekih težih povreda ili smrtnih povreda, to su autosedišta samo koja se pravilno koristi i o tome ćemo pre svega danas ovde pričati koje su to najčešće greške, o čemu sve treba da vode računa i na kraju da im pokažemo ova sedišta konkretna koja će dobiti od opštine i od Agencije za bezbednost saobraćaja, na koji način njih pravilno da montiraju automobile i kako decu da pravilno prevoze u njima. Inače, ja to volim uvek da kažem i na kraju predavanja, svima želim da im autosedišta nikad ne zatrebaju, jer to zapravo znači da neće doživeti saobraćajnu nezgodu, a da ih koriste uvek bez izgovora da li su deca, da li deca plaču, da li su nervozna, što su bolesne, ili im je toplo, ili im je hladno, šta god, da ih koriste uprkos svim izgovorima kao da im mogu zatrebati svakog trenutka, jer niko od nas ne zna kad će, da li će se desiti saobraćajna nezgoda. Kad se toga desi, nema više čarobnog štapića da vratimo vreme unazad, šta smo uradili, do tada uradili smo, a jako je teško živeti s tim da bez obzira ko je skrivio tu saobraćajnu nezgodu, je vaše dete stradalo ili je teško povređeno zato što ga vi niste prevozili u autosedištu. Tako da još jednom svima želim da im autosedište zapravo nikad ne zatreba, a da ga koriste uvek i bez izgovora. Dragan Marković iz Saveta za koordinaciju i bezbednost saobraćaja opštine Bogatić istakao je da je poražavajuća brojka koja stiže iz policijske uprave Šabac, koja obuhvata i našu opštinu, u čijoj statistici stoji da je na ovom području upotreba sedišta ispod nivoa u Srbiji, kao i podatak da više od 90% roditelja nepravilno koristi dečija autosedišta. U policijskoj upravi Šabac zabeležen jako nizak stepen upotrebe dečijih zaštitnih sistema. I ono malo što koristi dečije zaštitne sisteme, ne koristi ih pravilno. Zato smo pokrenuli ovu akciju, takođe uzimajući obzir i socijalno stanje u našoj opštini koje nije tako sjajno, tako da smo svesni da roditeljima nije baš tako lako ni doći u posed ovih autosedišta, a pošto se nam valjda deca najvažnija, odlučili smo da pokrenemo ove godine prvi put akciju i ispratit ćemo u buduće svake godine. Ćemo praviti slične akcije, s tim što ćemo pokušati da obuhvatimo i ostale kategorije dece. Od novorođenčati preko onda od 6 meseci do godine dana, ovog puta smo obuhvatili sedišta koja obuhvataju kategorije 1, 2 i 3, a to je starost od godine do 12 godina, pošto mogu da se raspreme, da se koristi booster kad prerastu 135 cm.
Od svake naplaćene novčane kazne 30% se vraća u lokalnu samoupravu i to su sredstva koja se opredeljuju na unapređenje bezbednosti saobraćaja. Od tih sredstava se kupuju i dečje autosedište i neke druge mere i aktivnosti. Naš cilj na nacionalnom nivou jeste da od 2020. godine nemamo smrtno stradale dece u saobraćaju. Jedna od aktivnosti koja će doprineti tome jeste svakako pravilna upotreba dečjih autosedišta i naš akcenat je i na obuci na koji način treba da se koriste ta dečja autosedišta. Ono što želim posebno da se zahvalim predsedniku i njegovom timu i vama svima iz Bogatića jeste to da smo mi raspisali projekat, pozvali 160 lokala da se jave, izabrali smo najbolje rangirane i uslov je bio mi dajemo 20 sedišta, lokalna samouprava bar 20 sedišta. Ostale lokalne samouprave su poklonile 30, 40, 50 i ovo je definitivno najveći broj poklonjenih sedišta pored naših 20, vi ste kupili 100 još. I hvala vam na tome i svaka čast i čujem da je velika zainteresovanost i to nas posebno raduje. Ovom prilikom svi prisutni su čuli predavanje na temu problem stradanja dece u saobraćaju predstavnika agencije Duška Pešića i obuku za pravilnu upotrebu dečijih autosedišta Marijane Jovanović i Marine Spasić. Goran Miražić.